Dobrodošli u novi Žiška podcast. Moje ime je Goran Jankulovski i danas smo pripremili za vas diskusiju o ljudskoj prirodi. Naime, izabrali smo dva psihološka fenomena, toliko poznata široj javnosti da ih koristimo svaki dan i da znamo njihove akronime. Sa jedne strane, to je FOMO, Fear of Missing Out, odnosno strah od propuštanja stvari. To vam je ono kada svi pričaju o Survivoru, moram i ja da pogledam novi dnevnjak video i ako me ne zanima u stvari Survivor, ili kada svi drugi okače na Instagram kako letuju na Baliju, ja moram da se osjećam kao papak zato što letujem u Sotomoru, na primjer. FOMO je postao toliko prisutan na našim životima da ga danas koristimo i sasvim ironično. Naprimjer, kažemo, FOMO me je naterao, odnosno kad god pogledam bilo koji novi Marvelov film, u fazonu sam zašto imam FOMO i kao gledam ovakve stvari. Sa druge strane, pojavio se i suprotan fenomen, JOMO, odnosno Joy of Missing Out, odnosno radost zbog propuštanja stvari. Ako se niste sa njim susreli do sada, najlakše mi da vam objasnim preko smene generacija, odnosno prelazak Instagram, TikTok, prelazak milenijalci na Gen Z. Dok su milenijalci se utrkivali ko će da slika najlepše svoj ručak na Instagramu ili ko će da ima najlepši zalazak sunca u Rovinju, na TikToku danas imamo ljude koji se ono spakuju pod ćebe, izmisle izgovor na grupnom četu, otvore bocu vina i slave to što će, na primjer, da gledaju sva tri dela Lord of the Rings trilogije zaredom. Kako je ovo moguće da imamo dva totalno suprotna tumačenja ljudske prirode? Sa jedne strane FOMO, sa druge strane JOMO. A također, zašto je to bitno ako nam advertising guru i medijski stručnjaci govore već godinama da je način na koji brendovi rastu, filmovi postaju poznati, muzičari postaju popularni, tako što u stvari iskoriste FOMO oko njihovog brenda. Sa mnom je danas Triki, koja će mi pomoći da raščivijemo odgovor na to pitanje. Ovo je njen podcast Debi, tako da ću ja učiniti sve što je u mojoj moći da joj bude najneprijatnije moguće. Vi slušate Žiško podcast. Lako pitanje za početak, Triki. Zašto si izabrala ovu temu? Pa, učinilo mi se jako zanimljivom s obzirom da smatram sebe osobom koja je otišla iz jednog ekstrema u drugi. Od ekstremnog FOMO do ekstremnog JOMO lika. U smislu, kada sam bila mlađa, voljela sam mnogo da izlazim. Splavovi, kafane, klubovi, festivali, koncerti, zovite me svuda, tu sam. Ne propuštam ble, rođendane, okupljanja, ništa. Mi se poznajemo možda dve godine, ima manje verovatno. I meni je ovo šokantno. Većina ljudi iz novijeg perioda mog života se skandalizuje kada čuje ovu izjavu, ali tako je, jer trenutno mislim da sam ono ekstremni JOMO lik koji uživa u svoj ćebe burrito fazi, ostanku kod kuće i izbjegavanju svih, ne bih rekla baš izbjegavanju, ali nepristajanju na okupljanja koje mi ono ne pričinjavaju apsolutno zadovoljstvo. Mada vidiš, da, zaboravio sam, ti se u stvari otkriješ nekada tako što ipak znaš sve tekstove Cecinih pesama od ono prvog do posljednjeg. Tako je. Mene je privuklo to što ja nikad nisam kupao FOMO priču i nikad nisam zaista razumao, uvijek sam mislio da je nekako wishful thinking, odnosno da marketari žele da postoji FOMO da bi mogli da ga monetizuju, da bi mogli da kažu kad bi se samo stvorili ovo, a u stvari onda i uzmu primere koji su možda ono prenaduvani, odabrani kao samo najbolji primjeri i tako dalje. I također, naravno, pošto ono očigledno sam više JOMO osoba, uvek sam preferirao te ono trenutke u kojima možeš sa ljudima da imaš razgovor koji ima neko dublje značenje i kao to ono što mi je uvek bilo interesantno. I onda, kada god neko izađe na konferenciju i kaže FOMO je najbitnija stvar, ja sam u fazonu buuu iz zadnjeg dela. Nego, ajde da počnemo onda sa definicijom, znači šta je uopšte, kako se definiše FOMO? Pa, glavna definicija, da tako kažem, ili bukvalan prevod, fear of missing out bi bio strah od propuštanja stvari. Međutim, različiti društveni teoretičari, da ih tako nazovem, definišu na različite načine. Za psihologe je jedno, za sociologe drugo, za marketare treće, ali sve ima istu suštinu, sve je strah od propuštanja. Za psihologe to možda ima
ne možda, sigurno ima dublje značenje, jer se FOMO čak gleda kao vid anksioznosti. Dakle, to je izraženi strah da ćete nešto propustiti, da ćete izgubiti bliskost sa ljudima. Jedna od stvari koja je tu bitna je, pošto je anksioznost, to je neodređeni strah. Tako je. I to je ono što je dosta teško kada pokušaš da pričaš sa ljudima. Ljudi često kada pričaju sa anksioznim ljudima pokušaju da im naslikaju konkretnu situaciju i onda, a šta ti tu zaista gubiš, na primjer? Ili kada se anksioznost, recimo, češće dešava vezano za ono, neki period u životu koji je pun velikih promjena. Ali to je poenta, nismo mi u fazonu ja propuštam taj Bali ili ja propuštam taj koncert na koji su svi otišli, nego smo generalno, imamo taj osjećaj kao generalno nekako gubimo. Pa jeste, anksioznost jeste taj iracionalni strah, ne od nečega konkretnog, nego osjećaj neke teskobe ili nečega nedefinisanog što može da utiče na nečiji život. Tako da, hajde da banalizujemo malo situaciju. FOMO bi bio, eto ja na primjer ne odem na žurku na koju sam pozvana i plašim se da ću zbog toga izgubiti prijatelje, da me više neće zvati, da me neće gotiviti i slično. Znači, sigurno se niko neće naljutiti ako jednom propustite neki događaj, ali ljudi koji osjećaju jak FOMO, odnosno imaju taj anksiozni strah, će vjerojatno to ozbiljnije shvatati. I jedna od stvari koja se preporučuje generalno za mentalno zdravlje, ali kao i kako se ono najbolje nositi sa anksioznošću je to nešto što se zove prisutnost u trenutku, odnosno da ono pokušaš da ono osvestiš ono trenutak sadašnji, šta sve osjećaš, šta je sve oko tebe, ono prodišeš, oslušneš, pipneš i tako dalje, ono uzemljiš se okolo i ako uspeš da se ono vratiš, da praktično ne projektuješ sve to, jer sve što si pričala, da li će me ono prijatelji ono napustiti, da li sad svi drugi ono imaju najbolju zabavu svog života dok ja sedim ovde i ono cedim buljice ili šta god, kao ako to je sve projektovanje u neku fiktivnu budućnost, a kada se vratiš da ono razmišljaš o sadašnjosti, tada se u stvari ono, centriraš i ono, često ta anksioznost nestaje. I sa time smo završili sa psihologijom i kako psihologija, naravno, tretira ovo kao poremećaj. Kako sociolozi tretiraju? Sociolozi to naravno posmatraju iz aspekta društva i društvenosti. Za sociologe je veliki problem, odnosno uzročnik osjećaja FOMO-a, društvene mreže. Dakle, mi dok smo bombardovani sadržajem sa svih strana, kako drugi ljudi žive, kako se provode, gde letuju, gde ručaju, bukvalno svakodnevica drugih ljudi na tanjiru, u nama može da prouzrokuje strah da mi nešto propuštamo, da se mi ne provodimo dovoljno, da ne idemo na dovoljno lepa mesta, da će nam nešto promaći. A pored toga, tu se javlja strah od nedovoljne informisanosti. Dakle, da nećemo ispratiti političku situaciju, da ćemo propustiti neki podatak koji nam je možda bitan za donošenje neke odluke, ili da nećemo reagovati na tweet na vreme, da nećemo odgledati neki video koji svima zanimljiv, da nećemo biti prisutni. Imam odličan primjer za ovo i pomenuo sam ga u uvodu, a to je stvarno sam gledao Dnevnik Survivor video. Sad, pazi šta je moj problem. Ja, ono, želim da gledam svaki Dnevnik video i kao baš me zanima šta oni rade. I sad ja gledam taj video, ništa ne kontam živo, zbog toga što su sve fore na Survivor koji nisam gledao. I onda sam, bukvalno, ono, kao, nisam razvio FOMO, ali bukvalno sam osetio kako dolazi do FOMO, kao, oni svi imaju interne fore koje ja ne kontam, kao. Znaš šta bi još odličan primjer za to? Znaš li one ljude koji imaju ono, non-stop upaljene notifikacije, ali za svaku interakciju kojim se dešava na profilu? Malo pre sam pomenula kako sam od jednog ekstrema otišla u drugi. Ja sam, na primjer, bila lik ko me je uvek uključeno zvono, ne propušta pozive, poruke, zovite me kad god, javit ću se. Sad sam u fazonu silent i javljam se samo kad ja želim i kome želim. Notifikacije ne dolazi u obzir. Na početku, kada sam krenula da se bavim ovim poslom, morala sam da ispratim CM poruke na profilima klijenata. Međutim, u momentu kada sam prestala da se bavim tim delom,
mislim da mi je tu čak i došlo do tog prezasićenja. Sam odlično, da ovo se u stvari nismo setili u pripremi, ali odlično si to u stvari pogodila da postoji fear of missing out kao institucionalizowana stvar u našoj industriji i to je kad je počinjao digital, postojala je ta krilatica, ne znam da li se sećaš, digital nikad ne spava. Tako je. Ako vama pišu ljudi ujutri. Zato mi sad imamo problem da objasnimo klijentima da im ne treba CM 24 sata i da je skroz ok da odgovaramo na poruke samo radno. Kakav plak, bukvalno, to je naslov bloga koji ćemo linkovati ispod. Znači, odlično, priki, ono, ulećeš kao improvizacija, fenomenalno. Ali, šta piše u blogu, ljudi su se danas navikli na činjenicu da neko mora da vodi te stranice, ljudi danas više nemaju očekivanje da ćeš odgovoriti u 9 uveče na zašlo moj omiljeni sok, nemam reklamu kakvu baš želim. Izuzev ako si neki servis koji zaista treba da je dostupan 24 sata, kao što je, na primjer, imaš hitnu pomoć u Medigrupu i kao tada moraš da imaš i nekoga u korisničkom centru ko, recimo, odgovara na poruke na društvenim medijima. Međutim, za veliku većinu FMCG brendova, na primjer, nije više neophodno. Tako da, zanimljivo je kako se taj FOMO nekako institucionalizovao i preneo i u poslovni svet. Nego da se vratimo, znači, na sociologiju i njihovo tumačenje FOMO-a, oni u stvari tumače FOMO kao strah od gubitka društvenog statusa. Zbog toga što ja se konstantno poredim sa svima drugima i problem kada se porediš sa svima drugima je šta? Da se osjećaš loši jer nisi dovoljno dobar kao svi drugi. Zašto? Zato što svi postaju samo najbolje od sebe, znači svi postaju najbolju sliku sa mora, svi postaju kada odu na more, pa onda se postaje malo i par dana posle kao mora, znači ono throwback, baš mi nedostaje more, ono kao additional contact, give mislim me relax. Mislim da je to najomraženija kategorija i postova i ljudi 6 nedelja kasnije. Throwback. Ja ne bih znao, zato što sam već davno napustio Instagram baš zbog takvih stvari i između ostalog napustio sam kada su ljudi krenuli da pišu one besmislene statuse, tipa walking with a dream in my eyes, nešto kao, a ono, brate, slika, ono, sedim i jedem u restoranu, mislim kao. Tako da, shvatio sam da nije ostalo na toj mreži ništa više što me zanima, dok mi Stefan i Milja nisu objasnili da su pretvorili Instagrame praktično u meme generator i kao, samo su iskoristili taj algoritam i totalno ga koriste suprotno od onoga kako ga prosječna osoba koristi. Jedino što nikad nisam zaista došao od toga da naštelujem taj algoritam baš preterano dobro i onda izađem i nakita 5%, a Instagram je u fazonu, nije te bilo mesec dana. Problem sa time kada ljudi osete pritisak. Zvuči kao nežne pahuljice, oh my god. Međutim, sad se pojavio, ne znam da li si ispratila ovaj leak, kako se kaže, kad procure dokumenti iz Facebooka konkretno, i ti dokumenti koji su procurali iz Facebooka su vezani za studije koje su oni radili korišćenja Instagrama od strane devojčica, i to je baš konkretno vezano za pol, odnosno devojčice su daleko izraženije, na njih daleko više utiče ovo. I daleko više utiče platforme kao što je Instagram i Tumblr, recimo, gde veoma jasno možeš da vidiš koliko se vrednuje tvoj post. Znači, broj lajkova je praktično vrednost koju dobijaš u društvenom statusu. Mislim da je ovo problem, možemo sa dva aspekta da ga posmatramo. Dostupnost društvenih mreža od ranih godina, konkretno sad za ovo istraživanje pričamo o devojčicama od 12 do 17 godina, koji u svom formativnom periodu provode mnogo vremena na društvenim mrežama i gledaju sve te savršene manekinke, modele, pritom niko ne priča dovoljno da su te fotke photoshopirane. I sve, kažem, u tim godinama kao ono, i telo se menja, i psiha se menja, sve se menja, učiš da se prilagođavaš društvu. U tom periodu su izbombardovane sadržajem savršenstva i žele da tako izgledaju i tako se ponašaju, a jednostavno ne možeš jer kao svi smo različiti i nemamo svi ni psihofizičke predispozicije, ni finansijske mogućnosti da izgledamo kao ono, Viktorini anđeli. I sad, ovo je deo priče koji je manje više poznat. Ono što se sad novo javlja, lik se zove Jonathan Haidt.
i možete ga ono, videti na YouTube-u, podcastima ili negde. On je trenutno aktivista protiv Facebooka, pokušava da natera Facebook da promeni svoje algoritme negde na tragu onoga da skloni lajkove ili nešto slično, ali on počinje svoj argument malo dalje od ovoga gde smo mi sada, a to je njegovo istraživanje počinje sa stopom samoubistava i stopom depresije. I čovjek veoma, ono, veoma detaljno objašnjava kako dolazi do skoka u trenucima kada svi tinejdžeri dobijaju smartfon, jer tada postaju konstantno vezani za internet i za društvene medije. I onda se odlazi korak dalje i pokušava da objasni ono šta su klasični prigovori, odnosno on je između ostalog imao debatu direktno sa Markom Zuckerbergom u više navrata, i koji mu onda kaže, ali ti, tvoje studije dokazuju korelaciju, a ne uzročno-posledičnu vezu. A onda on kaže, ok, ali kada imaš ovih 6 studija, ti već možeš da vidiš da su dokazi poprilično, jako ukazuju na to da su to društveni mediji. Naprimer, postoji veoma dokumentovan problem da se ljudi javljaju više za probleme sa mentalnim zdravljem i da zbog toga deluje kao da raste, na primer, stopa depresije. Ali onda što se pokazuje, ok, taj trend postoji i pre, na primjer, 2000, mislim da je njegova godina koju uzima za početak je 2012. do 2014. odnosno to mu valjda dođe negde kada svi dobijaju prvi iPhone i tada kao kreću društveni mediji. Ovo sam možda omašio, sad ne mogu se setim. Ali uglavnom njegov argument je postoji trend toga, ali postoji i jak skok baš u trenutku kada se dešava to da masovna adopcija praktično društvenih medija. Izvini, vezano za to istraživanje, meni je poražavajući podatak da je 2020. godine preko 25% devojčica između 12 i 17 godina imalo bar jednu tešku depresivnu epizodu u prethodnoj godini. Mislim, to su deca. Deca imaju depresiju. Ali sa druge strane, pokušavam da uporedim to sa svojim iskustvom iz osnovne i srednje škole. Znači, ja sam išao u Teslu, tako da nismo imali devojčice u srednjoj, ali meni deluje kao da je sa aspekta vrednovanja sebe, sa aspekta suđenja o sebi na osnovu fizičkog izgleda, da je za devojčice to daleko traumatičniji period. Mislim da to čak nije nešto preterano, nismo novo izmislili, to je ono od Mean Girls, pa svih ono teenage komedije ikada se ono vrti se ono i praktično je isti zaplet. A jedino što je ono, društveni mediji su praktično samo bacili benzin na celu tu vatru i onda ono bukvalno ono što je nekada bilo implicitno, pa je postojala ona devojčica koja je najpopularnija, pa je onda ona obično kao bacala neke loše komentare ostalima, sada dobiješ tačno, ti imaš 20 lajkova, ti imaš 100 lajkova, ti imaš 150 lajkova, a ova ima 1000 lajkova, znači ona je 10 puta bolja od svih vas zajedno. Pa čak i u definisanju samog fenomena FOMO, psiholozi kažu da to nije nešto što su proizvele društvene mreže, to je strah koji postoji, ali je samo mnogo uvećan pojavom društvenih mreža. I još jedna bitna stvar koju je doprinao, koju možda nismo osvestili, a to je da ljudi sa puno novca su uvrtili sebi u glavu da su jako bitni, zbog toga što kada možeš da se pohvališ na društvenim medijima, odnosno ono što zovemo flexing, i kao vidi, ja baš letim privatnim džetom na Karibe, baš mi je super more, kao ne tebra, imaš puno para samo. Što se odnosi na putovanje, kola, odeću, restorane. Meni je to apsurd, ja imam neku čudnu teoriju da se ti ljudi zapravo ne provode i da nisu srećni. Kad ti imaš potrebu, kao vidi mene u mom privatnom avionu, super, uživaju u svom privatnom avionu, ali potreba da ono, drugim ljudima natrljaš na nos, to flex, kako ti kažeš. Ne znam da li si primetila, to sad možeš da vidiš ako odeš na bilo koju turističku destinaciju. Moći ćeš da vidiš influencere u divljini, a to su ljudi koji obavezno idu sa onim ring lightom, pošto je to sad ono obavezna must. Da, i onda pokušavaju, ono, stoje u nekim čudnim pozama,
Tipa, pokušavaju konstantno da stoje na prstima obe noge da izgleda kao da hodaju. Drže nešto ruke gore kao da su jako srećni. A onda ti vidiš kako, ono, jedno, onako, pola minuta ona drži te ruke gore kao da je ekstatično srećna, a obično neki mučenik tu stoji sa strane i kao pokušava da je uvati u 600 različitih. A znaš što je meni tu još smešno? Pojavile su se na internetu bukvalno behind the scenes fotke gde imaš ona prelepa mesta, ne znam, Ljuljaška na Baliju, Tanzanija, sve ono što su nam influenceri servirali kao idealnu scenu za fotkanje, gde imaš tu jednu osobu koja se fotka, a iza se stvorio red od tipa 150 ljudi koji takođe čekaju da naprave tu jednu fotku. Nešto mi se desilo baš nedavno, Dom vojske Srbije, znači tamo ispod platoa... Kod Staklenca? Kod Staklenca, da, zaboravio sam kako zove plato. Znači, to je zgrada koja ima neku bež boju i neku teksturu, i devojka koja se obukla u tu ako neku bež boju je skontala da u stvari se slaže boja sa njenom odećom, i sad devojka se onako zategla i stala u ugao te zgrade kod stepenica i čučnula, izbacila guzicu, i njena drugarica koja ono stoji, a ja sedim na semaforu tu koji stoji i gledam taj spektakl, ono koje to, ono to traje, oni imaju foto session, i zamislam se sad trenutak kada ono izađe vojnik koji čuva tu zgradu i pozvane, izvinite, šta radite? Skandal, influencerka oterana puškom. Još jedna stvar koja proizvodi FOMO je u stvari clickbait. Sve što je radi kao clickbait je u stvari pokušava da ti prenese FOMO. Šokantno, foto, video, ne možete da propustite, nikad nećete verovati, tako je. Dobro, završili smo s sociologijom. Kako marketing gleda FOMO? Marketing vidi FOMO kao šansu za reklamu. Kao što smo malo pre pomenuli, ne propusti, jedinstvena prilika, samo još dva primjerka, samo još dva dana, kupi, kupi, kupi. To meni tako deluje. Ali, na primjer, da li znaš, to smo primetili sad u Dark UX podcastu nedavno, kad odeš na hotels.com, stoji veliko crveno blinkajuće dugme, još samo dve sobe je ostalo od ove ponude, kupi, kupi. Pored tih svih slogana, danas možemo i kroz direktno dizajn aplikacija praktično da pokušamo da izazovemo FOMO. Poslednji komad, 70% off samo danas, i onda se ispostavi da je i sutra, ili cela panika koja se dešava oko crnog petka, dana singlesa, odnosno koji god da uzmeš, i sad recimo trenutno svi pokušavaju da naprave crni petak u proleće. Jer kao treba, sad smo, rešili smo jesen, znači treba nam nešto kao ovo. Pošto nije više crni petak nego crni novembar, hajde pa sad da ga proširimo. Da, pričali smo o tome i u crnom petku kako je pilot nedelja, pa onda ceo, da. Sad smo rešili šta je FOMO, a šta je joy of missing out onda? Kad smo to dobili? To je divna stvar. Identifikovan pojam, ja mislim, 2012. godine, Anil Dash je u svom blogu prvi put upotrebio ovu frazu i bukvalno znači suprotnost od straha od propuštanja. Mislim da je najbitnija stvar, koju možda nije jasno iz samog naziva joy of missing out, je koliko je od samog početka, još kad je Anil objavio taj blog, poenta bila u veličanju. Znači, ne samo da, jer kao, od uvek su postojali ljudi koji su se neki način sklanjali iz svih, nisu volili da idu na žurke i tako dalje. Međutim, Anil je prvi praktično pokušao da napravi pokret da kaže, a ne, nismo mi asocijalni, nismo mi čudni, nismo mi zatvoreni, nismo mi umorni. Mi biramo da radimo stvari koje nas ispunjavaju.
Za nekoga to je ono odlazak na festivale, drndanje do besvesti, ono, znaš, one ljude koji kao žurka je očigledno gotova, oni su u fazonu, ne, pusti onu pesmu, kao, fuck it, I'm out. Ali ono, stvari koje se vezuju za Džomo su obično čitanje knjiga, binđovanje serija, ili recimo jako čudno, čišćenje kuće. Ne znam da li znaš Anđelin ritual za čišćenje kuće? Ne znam, ali verujem da može da ima terapeutsko dejstvo. Ja kad god imam ono, neku nervozu, stres, problemčić u životu koji ne mogu da rešim, mogu da sredim kuću, mogu da rešim haos. I onda ja sređujem na nervnoj bazi i onda se moji ukućani šale, šteta što nisi nervoznija osoba po prirodi, bilo bi uvek sređeno. I dobro. Citirat ću Anđelu, obavezno usisavanje na kraju, jer to najviše volim. Da, zapravo, mislim da svi imaju taj jedan kućni posao, kućnu obavezu koju najviše vole. Stvarno? Da. Baš svi? Mislim da je pranje sudova za većinu. Dobro, hajde, nećemo generalizovati, nećemo reći svi, većina. Ako je slušanje podcasta, ovo je stvar koja se radi po kući, onda možda možemo da kažemo da da. Ali probaj da slušaš podcast dok pereš sudove. Pa da, primjer. Zato sam ja sad, ja sam preuzeo pranje sudova, zato što sam u fazonu, ja stavim jednu slušalicu u uvo, drugom slušam da slučajno se kuća ne zapali i onda na tenane mogu da sapunjam koliko god želiš i da radim šta god. Ono, mogu da čekam u redovima, nikad bolje nisam čekao u redovima, zato što imam jednu slušalicu uvetu i u fazonu sam slobodno vi, gospođo, ja imaš 15 minuta podcasta. Znači objasnili smo kako je Džomo u stvari nije samo ono odluka, nego je i promjena percepcije o tome ono, kako percipiramo ljude, odnosno kako ljudi sami sebe percipiraju kada rade takve stvari. Međutim, onda oni isti psiholozi iz pre 20 minuta su radili neka istraživanja. Našao si ono istraživanje da ih to čini vođom ili kreatorom avanture. Da. Da, zapravo ako ne pristaješ da radiš stvari na koje te drugi, ajde neću reći nateraju, nego pozovu ili iniciraju, tebi ostaje dovoljno prostora da sam smisliš nešto u čemu uživaš, nešto što te čini srećnim, što ti pričinjava zadovoljstvo i onda ti možeš da okupiš svoju ekipu i da ih zoveš da zajedno radite te neke zabavne stvari, dakle da ti budeš inicijator nekog događaja. Takođe, postoje ono istraživanje, nemaju strahu od odustajanja. Meni je to strava, jer da uporedimo sa FOMO ljudima, tipa ne želiš da budeš na žurci, ali si došao jer se plašiš da će neko se naljuti na tebe i onda sediš sav tako mučen na toj žurci i mrcvariš se, dok verujem da su Džomo ljudi, dođem, vidim, ne dopada mi se, odem, nađem nešto zanimljivije da radim. Pored toga postoje oni projekti koji uvek zvuče fenomenalno zabavno, kao što je, na primjer, da, napravit ćemo podcast, na primjer. I znam gomilu svojih poznanika koji su započeli 2-3 epizode podcasta, na primjer, i onda je to kao umrlo. Ja sam u fazonu, sa jedne strane, cenim kada neko ima upornost i onda zna šta želi i zaista će da istera nešto, ali sa druge strane, ako to primeniš na apsolutno sve, onda ti se raspne pažnje i onda ne možeš ništa da napraviš, tako da ono, bolje odustani od stvari koje kao očigledno neće. Ja sam ranije imala problem da započnem da čitam neku knjigu i užasno mi je dosadna i prekinula bih, ali nisam navikla da odustajem od nečega i onda se mučim i onda je čitam i gubim vreme i onda sam samo skontala što tu sebi radim, niti uživam, niti mi nešto znači, prekinuću, uzet ću drugu knjigu ili uzet ću da radim nešto drugo što će ja bolje ispuniti moje vreme. Ja sam susreo se sa istim problemom i rešio sam ga. Uradio sam anketu. Please do tell. Da, uradio sam anketu koliko je tačna stranica dovoljno pre nego što sam ispoštovao autora dovoljno da mogu da ostavim njegovu knjigu. Pazi, imam konkretnu knjigu za koju ne bih verovatno mogla da primenim taj parametar. Duduše, reci mi koliko stranica prvo. 50 ako je do 200 poslovna knjiga, 100 ako je ono neki klasik pa ono ima 300 plus stranica. Ok, ova ne potpada ni pod jedno ni pod drugo. Čovjek po imenu Uve, na primjer, ne znam da li si čitao. Ja mislim da ima jedno 70 strana koje su... Meni su užas, svim ljudima sa kojima sam pričala su baš ono, užas. I ja ne mogu neki iz društva da nateram, molim vas, kad pređete tih 70 strana, knjiga je super, oduševit ćete se. Oni kao,
Nemoguće, znači ovaj početak je pakao, ne može da bude dobra. Ne znam da li si čula one ljude koji ti kažu nekada, prve tri epizode su baš đubre. Ili čak mislim da postoje neke serije za koje kažu, a da, ovaj, ta, prva sezona, užas, ali moraš gledaš da bi razumeo. Kao osobo. Odustajanje, ono, generalno može da bude jako dobra stvar. Džomo postao toliko rasprostranjen, da sad imamo i neke celebritije koji su nam se otvorili kako su u stvari Džomo ljudi. Da, na primjer, čitala sam jedan super članak, mislim da su Jennifer Lawrence, Adele i Emma Watson tu navedene kao ljudi koji vole da ostaju u kući, i Jennifer Lawrence mi je posebno bila tu zabavna, koja je izjavila: ja govorim ljudima kako sam previše poznata da idem na žurke. Mislim, kao, ne mogu, ljudi mi prilaze, smaraju me, a u stvari baš volim da sedim kući, ne volim da idem nigde. Konta da bi Emma Watson mogla da ima isto zona kao, kao jednom kad te zovu da izađeš, ono, da držiš govor u Ujedinjenim nacijama, jednostavno nijedna druga žurka nije dovoljno cool. Ove, imamo i likove u popularnoj kulturi. Ja nisam gledao How I Met Your Mother, to je gledao sam na polno preskog kao šta uvotim, ali ne znam ko je Steve the Blitz. To je jedan epizodni lik, bukvalno se pojavio u pola jedne epizode. Mislim da je kontekst čitave epizode ono, epic događaj i legend, wait for it, dairy, gde pričaju o Steve-u kao osobi koja ima prokletstvo da propusti sva najbolja dešavanja. I kao, ispričali smo najbolju foru i Steve se u tom trenutku pojavio i kao, oh man... Ili kao, ne znam, epska žurka, ne znam šta se desilo, to se taman onako stišalo i Steve kao, oh man. Upravo smo se setili šta sam noćas propustio. Ništa. Joj! imamo i ismevanje FOMO-a, odnosno imaš, našao si primjer domaće influencerke Lelena. Da, meni je ona super i mislim da radi dobru stvar, posebno za ove mlađene devojčice koje mnogo vremena provode na Instagramu, jer baš u prvi plan ističe to da život nije Instagram i da nisu svi tako savršeni i lepi kao što izgledaju na Instagramu, i mislim da je to mnogo bitno i da više influencera treba da koristi svoj influence da se bavi tako nekim pametnim i korisnim stvarima. I onda kada izvrtimo sve ono, pop kulturne aktere, dođemo na kraju i evo nas u marketingu, brendovi se isto nakačili. Prvo što se dešavalo je onako neki generalna stvar koja se uvek provlači u kopiju, a to je nekako je, gleda se kao da je homey, ono, veoma smo topli i ljudski ako kažemo ljudima budimo malo offline. Coca-Coline sve kampanje koje su izašle u poslednjih 5 godina su u fazonu, ajde da pričamo jedni sa drugim, ajde da se malo više gledamo, ajde da malo više jedemo zajedno, ajde malo više da ono pričamo. Mislim, nekako je to postalo, delo mi kao da je to postalo default sada. Da, jednostavno, zamisli da ti neko suprotno kaže, da vidiš neku reklamu kao iz 90-ih, recimo, ono, super žurka koju ne smeš da propustiš, kao, ne mogu da zamislim neki brand koji bi to zaista pokušao danas da napravi. Pa ne znam, meni konkretno za Coca-Colu, njihov slogan Taste the Feeling, oni bukvalno prodaju osjećaj i iskustvo, znači moraš nešto da radiš i da si s ljudima i da nešto... Nije više slogan Taste the Feeling. Ok, toliko sam Džomo da sam propustila promenu, da. Toliko me nema na mrežama da nisam ispratila tu promenu, ali Coca-Cola, kapiram da i dalje prodaje taj, hej, družimo se, jedemo, pijemo kocu, sve je sjajno, sve je super, a ako se iš kući sam i scrolluješ telefon, mislim, nije ti toliko ni ta koca uz... Da, taj doživlje nešto stvari, specijalno. Nije obavezno džomo sediš kući sam. Ne, znači što naravno. Možeš da džomuješ i sa ono, društvom nekim. I mi smo recimo jedno vreme pokušavali, neću odati ime klijenta, ali pokušavali smo da ih ubedimo. Znaš šta su occasions? Kao occasion je situacija, deo dana, nešto kada koji kupci počnu da vezuju za tvoj brand. Primer occasiona je naravno party occasion, svako pivo želi da bude u party okruženju ili u pub okruženju.
Primjer occasiona koji konstantno pokušavamo da izgradimo ovde je sok, odnosno sok od pomorandže i doručak, što ne postoji na našim prostorima toliko rasprostranjeno, na veliku žalost svih ljudi koji proizvode sok od pomorandže. Jer kad bi to bilo, onda bismo prodali mnogo više soka od pomorandže. Znači, to se zove pokušavamo da ownujemo occasion i doručka. E, mi smo pokušavali da naubedimo jedan brend da postane oficijalno piće ostajanja kod kuće, gde onako, kao, bukvalno smo bili u fazonu, čekaj, sračunajte, koliko ljudi ide po žurkama, kao što se stalno dešava u vašoj reklami, a koliko ljudi bleji kod kuće, ono, do jedan, pa tek onda izađe, znači, ono, unujte taj deo, pošto, među ostalog, znali smo i da ovaj, oni su koriste, ljudi ih koriste kao mikser, kao zajedno sa alkoholom, i onda kao, ali, ono, teli smo da furamo celu tu džomo priču, međutim, nismo uspeli da ih ubedimo do kraja. Ali ti si našla da je Domino Pizza, u stvari, imala tu kampanju. Da, oni su imali jednu super reklamu gde bukvalno pozivaju da klinci iskuliraju žurke, kao, ostanite kod kuće, ogledajte tu seriju, ogledajte taj film, evo, naručite picu, svi se spakujte na trosed i kao, to je pravi provod. Što je zapravo, mislim, malo pre smo rekli da nije Jomo to isključivo ostajanje kod kuće. Za mene je to izbor. Znači, ako ja želim da ostanem kod kuće, super, to je moj izbor i neću sad izaći jer neko to očekuje od mene. Ali, ako ja želim da izađem, to je takođe Jomo. Znači, radim stvari koje volim. Upravo sam shvatio da možemo da imamo jedan odličan clash između FOMO i Jomo i baš želim da vidim šta ti misliš o tome. Kojim putem je lakše recimo dečku da smuva devojku? Da li tako što se ono ode na žurku i onda pokušava ono američki fazon ono hej, kako si? Ili tako što ono zablejiš sa drugarom koji i ono dođe neka drugarica, kao malo društvo se skupi i onda kao kreneš da zavisi od tipa veze koju tražiš. Mislim da se nijedna ozbiljna veza i normalan par nije izrodio sa žurke. Ok, slobodno, demantujte me, pišite u komentarima. Saslušat ću, želim da čujem. Iskustvo moje i mog društva je da su to uvek rođendan kod ortaka, bleja kod kuće i to su uvek ono, ljudi koji znaju ljude, nikad random stranci koji su se upoznali dok je gruvao tehno. Triki, upravo sam shvatio, odali smo se kao dva najgora bumera, s obzirom da su ljudi u komentarima upoznano, ne razumem, ljudi se upoznaju preko Tindera, o čemu pričaju ova dama torca? Da, da, zapravo, da. Znači, odali smo se da smo bumeri, da smo u dugim vezama. To me bukvalno dovodi na poentu kao da li su ljudi FOMO ili JOMO, meni je to nekako generacijski. Ja da li je? Ima argumenta i za i protiv. Ulazimo u deo podcasta koji se zove ono, presuda, šta je jače od ova dva. I prva stvar je da li postoje dve vrste ljudi. Znaš šta je marshmallow test? Da li si biskvit ili si onaj... A, ne. Marshmallow test je u stvari baš poznato istraživanje, to je studija, to je eksperiment koji je rađen u behavioralnoj ekonomiji. I uzeli su klinčadiju od recimo 4-5 godina i ostavili su im marshmallow, odnosno nije munchmallow ovaj slatkiš naš, nego ono beli slez, onaj kao to. I rekli su im, ja sad da izađem, niko neće da bude tu, ali ako sačuvaš munchmallow, dobit ćeš još jedan posle. I onda su samo zapisali koji klinci su pojeli marshmallow i imaš fenomenalno smešan video gde se klinci uspinju da ne pojedu i tako... Zapravo znam za to, ali nisam znala da se tako zove. Znaš šta je punchline cele priče? Što su oni na kraju, poenta toga je bilo da su oni 20 godina kasnije našli te iste klince i onda su izmjerili koja je razlika u primanjima između klinaca koji su pojeli marshmallow i klinaca koji nisu. I ispostavilo se naravno da klinci koji su se strpili i čekali, da su ti klinci daleko više zarađivali i bolje prolazili u životu. I postoji jedna osoba, jedan klinac, koji se setio
da okrene beli slez i da ga onda iskopa i da pojede sve i da ga vrati tako da se ne vidi. I kao zaključak je ono, needless to say, ovo osoba je jako dobro prošla u životu. Elem, to je kao marshmallow test se koristi da nam objasni da postoje dve vrste ljudi, jel tako, postoje strpljivi i nestrpljivi. I sad meni je ovo zazvučalo kao da li jeste i onda sam na LinkedInu postavio ovaj pitanje na koje je odgovorilo nekih 270 ljudi, što je naravno totalno neprofesionalno i ne treba se uzimati kao da ono validno istraživanje, ali ipak jeste indikativno jer kao kada imaš ogromne razlike onda ipak možeš nešto da skontaš. Čak pola ljudi je reklo da je kako kad, nekad sam FOMO, nekad sam JOMO, mogu da osetim jedno i drugo. Meni to zavisi od situacije jer nekada, kako kažem, ne možeš baš da imaš izbor. Nekada moraš da ispoštuješ ljude. Evo, meni su to, na primjer, slave. Ja obožavam svoju familiju i volim da se družim s ljudima, ali nekad slava padne u sredu. Ja sam imala ono, dug dan na poslu, svi su me izgnjavili, iscedili, baš nisam u fazonu da sedim s ljudima. Nemam više ono, socijalnog kapaciteta za ljude, ali ne mogu da odlažim slavu. Slava je pala taj dan i ja šta ću, lepo spremim se i odem. Za mene je to recimo finale svjetskog prvenstva u fudbalu. Jer ja ne mogu, izađeš na ulicu, nema sveta, kao jako je čudno, neprijatno je. Onda narednih dva dana svi pričaju o utakmici, a ti ko tuta, ono, stojiš sa strane i u fazonu si... Tako da ja sam jednostavno navikao da ne mogu da funkcionišem u svetu ako ne gledam finale svjetskog prvenstva u fudbalu. Ne zanima me fudbal, znači ono, predosadno mi je, gledam ono, svoj sport i, ono, redovno, ali kao... To moram da odgledam. I takođe, znaš, onda sam u fazonu, ja imam inače jako zanimljivu perspektivu, zato što gledam, znači, jednu utakmicu na 4 godine, i onda ja dođem u fazonu, su oni to kao malo promenili dres, kao, znaš, lupim nešto da... Mislim da je fora samo da pokupiš ključne informacije, znaš, ono, kad su bili golovi, najzanimljivija stvar koja se desila, pročitaš onim člancima što izađu 5 minuta posle utakmice i praviš se da vladaš materiju. Pa da, ali pazi, mislim, slično je recimo ono, fudbalska reprezentacija na svetskom prvenstvu. Znači, ako ne znaš da je Mijatović pogodio prečku, bukvalno oduzeće mi državljanstvo, ono, protiraće mi, izgnaće mi iz Srbije. Dobro, to je opšta kultura. Da. Ali postoji još jedna stvar koja sad je, ono, realno normalizovala, to jest kao progurala nas ka džomu, a to je pandemija. Mislim da je pandemija paradoksalno... dovela do toga da je okej propuštati stvari. Jer mislim da se na početku pojavio jak globalni FOMO osjećaj, jer kao, sad ne možemo ništa, ne možemo nigde, šta ćemo sad? I onda smo skontali da niko ne može nigde, da niko ne radi ništa, da čak ni influenceri, bilo je mnogo throwbacka na Instagramu, da više niko ništa ne kači jer nemaš mogućnosti da igde odeš, i tad smo bili u fazonu, konačno, it's good to be JOMO. Ja živim u bloku 45 inače, mi smo bukvalno osetili migraciju ljudi iz grada koji su zbog toga što nisu imali šta da rade, došli na reku i bili u fazonu, jao što je lepo, vidi što imate prirodu, i mi smo u fazonu, govorimo vam to već 10 godina. I sad mnogo ljudi recimo kao traži stanove tamo i tako hoće se preseliti, baš nam je lepo. Zemunski kej nikad nije bio puniji nego onog prvog vikenda kad su nas zatvorili u 5 i kad su svi ljudi koji inače nikada ne šetaju bili uzmano, ali ja sad ne mogu da šetam, pa moram da idem da prošetam. Paralelno sa time, realno dešava se da evoluiramo u korišćenju društvenih medija. Znači, pričali smo o tim nekim horror pričama tipa notifikacije koje su non-stop uključene i slično. Mislim da kada budemo za 50 godina gledali kako smo danas koristili društvene medije, mislim da će naša deca biti u fazonu kao mi što gledamo one stare reklame za cigare, ako se sećaš, ono, većina doktora preporučuje Kamel, ili ćemo se zgražavati kao na ono da su imali olovo u pasti za zube. Kao, kako je moguće da ste, ono, da toliko niste pazili sa nečim što je realno opasno? E, to tako mi podsjeća na ono, ovaj period korišćenja društvenih medija, gde će, ono, jednog dana će postati normalno da ćeš skontati da algoritam pokušava da te kontroliše i da na neki način možeš da se izboriš sa tim. Pa, kao i za svaki problem, mora da postoji neka vremenska distanca, da bi mogao da se udaljiš i da skontaš da se nešto zapravo desilo što nije bilo idealno. A i da prestane da bude cool. Jer ono što je problem svih društvenih medija je u jednom trenutku, to koriste oni motorci, odo ja na karike.com, ako se sećaš toga.
Ali ne samo da evoluiramo u korišćenju društvenih medija, nego evoluiramo i u korišćenju interneta generalno. Znači, pominjali smo, na primjer, clickbait. Problem sa clickbaitom je što više ne funkcioniše. Na primjer, ono, kad god vidim noise članak ili sad češće blitz, na primjer, na Facebooku, u fazonu sam kao, vidim već da ljudi u komentarima su u fazonu, neću kliknuti na... Ja prvo na... čitam komentare. Da. Malo profesionalna deformacija, a malo što, bukvalno me sramota da kliknem. Znači, u fazonu sam, znaš da je clickbait, nemoj to da uradiš. Ali ako te baš zanima, probaj da saznaš u komentarima. Pošto pripremam epizodu u clickbaitu, postoje sad neke nove tehnike koje ono bukvalno računaju da ti već znaš osnovni clickbait i da zbog toga nećeš da klikneš, pa ti onda daju nešto drugo. Ali o tome ćemo pričati u odvojenoj epizodi. Međutim, pričali smo i o onim marketinškim taktikama, kao šta se desi kada ti neko kaže ostalo je još dva, kupi odmah. Ne verujem ti. Kao, to je kao ono, na spam sajtovima, ono, dobili ste milion dolara. Ne, znam za foru, pa ne možeš mi prodati istu foru 5 godina, mislim, naučit ću već jednom. I mislim da je većina ljudi danas ono, dovoljno edukovana da zna da ono, kada nešto klikće crveno i ono, želi tvoju pažnju, da najvjerojatnije pokušava ti izbije neki novac iz džepa koji ne želiš da daš. I razne afere, ostavite nam broj svoje lične karte, a mi ćemo vam uplatiti novac. Ne znam gde. I postoji posljednja stvar koju ti svog ličnog iskustva crpiš, a to je da džomo dolazi sa godinom. Da. Mislim da je zapravo, ajde, možda i ne toliko s godinama, nego sa načinom života. Jer u momentu kada sam se zaposlila, mnogo manje slobodnog vremena sam imala i baš sam vodila računa kako ga trošim. Znači, više mi nije, ja ne mogu realno da odem na žurku da budem do 3 ujutru budna, jer ja se u 12 već gasim jer moram da ustanem za posao i to je to. Tako da, stil života u kombinaciji sa godinama definitivno promeniš svoje prioritete, druge stvari te zanimaju, druge stvari te usrećuju. Mislim, meni žurke više, ok, možda zato što sam prošla kroz dosta partija, sad mi je iskreno ono, lepše da sedim kući, ono, pustim sebi dobar ili loš sadržaj, nebitno, gledam TV, čitam knjigu, spremim neki has i samo se tu onesvestim oko 12. To zvuči kao neki prirodni ciklus koji ima smisla i sad ja se pitam, a zašto ja nikad nisam prošao onda tu prvu fazu i onda moram da te pitam, da li sam ja star mali onda bio? Neću ništa da prejudiciram, ali kriza srednjih godina te čeka. Joj, imam drugara, to jest drugara, imam kao poznanika koji je kupio kobilu. Ja sam u pozoru, znači kao, ok, nema para za Ferrari, ali ima za kobilu, čoveče, drma te kriza srednjih godina. Pa pazi, skup je i to hobi, znači treba održavati to. Da. Kako si preživala svoj podcast Debi? Ako ga objavite, znači da je sve okej. Objavit ćemo ga sigurno, a ti obećaj ljudima da li možemo da računamo tebe da ćeš zeniti neku narednu temu. Naravno, ako me nešto isto ovako bude inspirisalo kao FOMO i JOMO, eto mene ponovo. Širim podcast naciju veoma uspešno, kao što možete da vidite. Hvala vam puno što ste uopšte poslušali do ovde. Nadam se da vam je nešto bilo interesantno i da ćete nas zapratiti na YouTube ili audio platformama. Pozdrav pogotovo za ljude koji nas prate na Spotify-u. Ostavite i neki review tamo da izlazimo kao neki recommended, da nas možda još neko pogleda. Takođe, pomenuo sam kako čistim sudove, to je perem sudove dok slušam podcaste. Još jedan hack koji za slušanje podcasta je odličan. Ne morate da pratite samo nove epizode. Ako vas neki podcast zainteresuje, zaređate stare epizode i odaberete teme koje vas interesuju, zbog toga što ovo sve o čemu mi pričamo u stvari ne zastareva i kao nije neophodno da gledate ono šta smo ove nedelje izbacili. Ako vam su interesantni ovi sociološki fenomeni koji se graniče sa psihologijom, to je odlična epizoda 104 o gaslightingu. A ako vas interesuje, pomenuli smo par puta tu epizodu, ako vas interesuje kako se ovo koristi u marketingu ili kako se ovo koristi u dizajnu proizvoda i društvenih medija, imamo epizodu 133 o Dark UX-u. Hvala vam puno na slušanju i ja ne moram da lovim nikoga drugog zato što će Triki da spremi neku narednu temu.